Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi. Hej! Svadba, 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 svadba. Podignimo u višaše, Darko se ženi. Opa, Darko! Koji bre, Darko? Kako bre, koji? Pa Filipović. Šta vam se ženi, a? A? Proleće je stiglo. Jorgovani su procvetali. Sve miriše na ljubav. Golubčići ispod drveta drže se za ruke. Šta ti bi? Da. Ne znam. Jesi uzbuđena, jel si srećna? Karolija. Malo. Malo nervozno. Jajmo mi na veselje. Ali pre toga u Mečku. Mladenci stižu. A, jel to poklon od kuma? Da, da, izgore mu kesa to kume. Samo da ne izgori Mečka. Bila se familija, prijatelji. Aha, tu je Slavica Ćuteraš. Vesna Milanović, a vidi, izgleda s ovim cvikerima ko CCMU, a? Nema veze, bitno da se pakuje poklon i sve je spremno. A gdje da si poklon? Srećno. Ona neudata! Udaj se za mene, ej! Ne, za mene! Za mene, bre, beži! Pobeže nam Slavica. Jao. Znaš kada će se oženimo nas dvojica? Znaš kada će se ona uda, brat? To što kaže. Evo ga Kapor, a? Aha, vidi ga, nazdravlja s vodom. Brate, Kapore, voda nije dobra ni u koleno, si čuo? Da, menjaj piće pod hitno. Ajde, ooo! Eto, brate. Tu je Đoković. A očekuje se i Nadal da stigne sa turnira u Čibutkovici, a? Da, Federer igra finale u Pržogrncima, brate. Ajde, evo, valjda će stići. Dobre, i tu su prisutni leskovački momci. Išao sam avionom do Leskovac, evo, kod Moču sam bio na Ćevapi, pa desno kod Žutju na Mučkalicu i Papričke, znaš? Kakve bre Ma Papričke be! Aaa! A onda sam kod Biđu udario na pivce i tu se rascepim i to me udari u glavu, bate! No nemoj! Moj! Božom voljom stupate u brak sa ovde prisutnom gospođicom Jasminom Mitrović. Da. Nije da vas na to neko nagovorio ili prisilio? Pa nije. Da. A tu su potpisnici sporazuma Jasmina i Darko. Da, da, malo se Darko razmišljao, znaš, kao da je zaboravio tekst. Da, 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 juče smo ga slušali na nastupu, sve tekstove je znao. E, a ovaj kao zaboravio. Baš ovaj zaboravio. E, bolj, kad dođeš kući, brate. Gotov si, sine. Poljubi me, muškarčina moja. Na, išlo je. Oj, razmjena poljubaca, ovo mi je omiljen ideal. Ma, još je za početak. Tako se vole mladenci. A onda ide bacanje Biedermajera. Opa! Evo nam mlade. No, mlada! Ne treba da više Slavica. Ženitba. Čekaj. Kako ćemo bre nas dvojica? I nakon završenog venčanja i našeg i Darkovog. Da, bilo je pravo vreme za ples. U, vidi kako su slatki. E, baš se cakali. E, gospođo, naručite neku bržu pesmu da džuskamo. E, sinko, dok ja dođem do muzike, proći će svatba. E, gospođe, bakica je stigla na vreme. Da, da, da. Svi su zađuskali u ritmu muzike za ples. Opa, opa. A bakin pošiljac Dinča je naravno najveseliji. Da, da, kao i Kapor koga je uhvatila voda. Da, u kolenu definitivno nije, pošto se razigrao samo tako. A i raspevao se naš Džaja. Da, da, Džaja, do, jaja. E, vidiš, ovo je ujako cipela, ono je ujnina, a ovo je pepeljugina cipela. Kako ti to sve znaš, čoveč? E, pa rekao mi Hari Džinović, znaš, on ima ono, poznaću te po koraku. Poznaću te i po mraku. E, vidi mrak. Stvarno mrak je. Koga si osvetlo? Upalilo se svetlo! Da, elektrodistribucija je imala milosti. Veselje se nastavlja! Da, sad cvećem u kosi. Mladoženja veseo, bato, a kako i ne bi? Leskovac, Leskovac, moj rodni grad, otišao star, a vraćam se mlad. Zar to bre nije Niška banja ono? Ma ne, veze bre, kako klinci kažu, Leskovac je banja bre, mislim uživanje. Ne, ne baš počelo uživanje. Da, ovi su se baš raspištoljili. Počeli su da se nekontrolisano ljube. To je znak pijanstva, sine. Tako je, opa, otvorao usta. Cicos, macos. To nam je mlada, bivša mlada. Da, bivša. Sad će da vam peva mali Steva. To Stevo! I mlada je veselja.
vesela, vidi. Nema, počelo je sad žustro. Idemo opa, na stolove. Pazi, majstore. Ja rekao su popili. Ali ne popi, 50 evrića za mladoženju. To je. O, bato, i mladoženje na radno mesto, a? Vidiš, bit će vesela prva bračna noć. Ima da kiti mladi. Okiti ti mladu. Tadu za prvu bračnu noć. I sa Stojom, opa. A sa Stojom? Gde si vidio Stoju, bre? Pa nije mu bre mlada Stoja, nego Jasmina. Aha, ja rekao prvo bračnu noć sa Stojom, rekao. Pa to ćeš ti sa Stojom, a ja ću sa ovaj... Da, i dobro, nastavlja se kao što si rekao kićenje, a svi su bre tamo zapevali, vidiš, vesela ekipa Leskovačka. O, vidjela se Vladilova. A, usitnio neke dinare, što je, za svaki slučaj. Nema veze, to je sad isto. Da, Pirot je blizu. Pranje Pirot Leskovac, čudo, brate, čudo. Nema veze, nije nova godina, ali smo lepo okićeni, vidiš. A, oznojile se ove peračice, to je dobro za novčanice. I Nemanja je zapevao kao i Kapor kad se rastreznio. Rastreznio se, izgleda nešto ubada. A evo i Rada. Rada, gde si lepa Rado? Le, Rado, lepa Rado. Je tvoje stado. A, i vidiš... Mlada u elementu. Čula da će se okiti i odmah si... E, svaka čast mladincima, zaista su bili veseli danas. Svadba je perfektna. Svadba. A to smo već pjali na početku. Da. I novinarka se opustila, Vesnica. Ala će da piše o svadbi se. Slavica, Đuske i dalje. I dalje želi da je neko oženi večeras. Slavica je njeno ime. To svira i Darko. Stigo je i Darko Lazić. A, evo. Ljubite, brate. Stigo je taman na večer. Zna, bre, znanje, bre, iskusan čovjek. Ogladneo čovjek, da ne. Gde ću večeras da večer? U, imam, idem na svadbu. Da. A prvo da se istroši malo da pevam. Da, onda je zapevao. O, i digo atmosfer. Veru, do usijanja, vidiš, ženske su pale. Do usijanja, vidiš šta sija, bre, ovo. sija, zeleno, crveno. To nismo mi zapivali, to smo mi neki honorar čovjek. Pa pevamo sve vreme, ali niko ne voli da nas sluša. Teško smo za slušanje. Opa, da vidimo, šta ćemo sada pevamo, a? Slavica nam je zapevala, naša mlada. Udajem se, udajem, popodne u sredu, za taj slučaj šurim svi od 100 kila. Dvojica svedoci, mene će privedu. Ej, čekaj. Ođi da se venčaš i ti s mene mila. Vidi šta je iskustvo. Ona radi na svadbama, izgleda se, ovo specijalno. Sa čašama. Žonglira. Žongliram s čašama na glavi. Opa! Još. Boga mi, Darko mora da jede koliko i pije, vidiš? Da, sigurno, evo i sviram. I sviram. Sve radnje radi. Bravo, care, bravo. Bravo. Rada nam je zapevala. Meše, mala, svaku noć do zore. Penji se, pesto, kako beše, da. Na sto. Meša, piće. I sad će dobije 100 evrića. Zato što su rekli penji se na sto. Meša i piće, ali ne meša i mladiće više, tako je. A, evo ga, i on sad. Oskar. Cece Muva, da, to je ona. Cece Muva sa početka priče. Ala si ga ti cedio. Sedi, majstore. Baš ste se upravo ušenio. To da vam kažem. Nama je bilo lepo na ovoj svadbi, a radam se da smo i vama uveličali ovo slavlje. Misliš ulepšali? Tako je. Vidimo se ponovo u treći kameri. Ćao.